Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Za danas ćemo vam spremiti jedan veoma lep i jednostavan kolač sa čokoladom i puterom. Uživajte! Kod ovog kolača je prednost ta što se sve muti zajedno. Znači svi sastojci se spoje u testu, lepo umute, bez ljuskica naravno. I tutnu rernu, što volim taj izraz tutnu. Prvo ide jaja, pa šećer, pa sve ostalo. Ono što ste vidjeli kod mućenja je to da sam malo neizmenično dodavala brašno i mleko da ne bi vrcalo na sve strane, da ne biste upropastili kuhinju. I pojačavala ili smanjivala jačinu miksera. Vi ako imate neku dublju posudu ne morate to da radite, možete sve da odjednom stavite. Sad ću dodati samo još jednu kašikicu praška za pecivo i jednu kašikicu vanilinog ekstrakta i možemo da stavljamo na pečenje. Ja to otprilike ovako dodam, ne morate baš tačno. Znači ovo je otprilike jedna kašikica i vanilin ekstrakt isto, ovo je jedna kašikica, ovo možete slobodno sve da sipate, pod uslovom da možete da otvorite naravno. I malo ga tresnete ovako. Smesa je gotova, sad ćemo podmazati kalup u kome ćemo peći kolač. Uzmite malo margarina ovako. Ako vas mrzi ovo da radite, uzmete onaj pek papir. Uzmite malo brašna i lepo tresnete. I ovaj višak brašna vratite tamo gdje već držite brašno, malo po podu, malo po stolici, obično ga ja držim tu. I sipamo pola smesa u kalup. Nakon što smo sipali pola smese, stavljamo čokoladu. Ja sam uzela ovu običnu mlečnu, stavite koju imate uopšte, ne piše gdje treba i koja treba da bude. Tako. I onda ostatak preko toga sipamo.
miriše božanstveno, ova vanila, stvarno lepo. I stavimo u rernu na 200 stepeni, pa jedno, šta znam, pola sata do 40 minuta. Evo, izvadili smo kolač iz rerne, sad ćemo da proverimo da li je pečen. Kao što vidite jeste, čačkalica je ostala suva. Sad ćemo ostaviti malo da se ohladi, pa ćemo onda da napravimo glazuru od čokolade za preko. I naš kolač je pečen, kao što ste već vidjeli, a sad ćemo da napravimo glazuru od čokolade. Ide malo malčice samo ulja, da dobije onaj lepi sjaj. Prilike jedna kašičica, kašika mleka. Ja to sve otprilike, a vi izberite ako hoćete, ali to je malo. Kašika mleka i 100 grama čokolade za kuvanje. I to ćemo lepo da istopimo i da prelijemo naš kolač. Evo, prelijevamo čokoladu. Ne morate nešto mnogo da cinculirate. Više da pokrijete kako je kolač pukao. Šalim se, naravno. To bi bilo to. Sad ćemo da presečemo da vidimo kako lepo čokolada unutra stoji. I naravno da se zasladimo, zaslužili smo. To bi bilo to. Nadam se da vam se recept dopao, da ćete ga praviti, da ćete javiti utiske, da ste uživali kao što smo i mi uživali, da ćete ulizati šerpicu od čokolade i da ćete nas podržati. Ćao!